Just watch me break in your sweat. You're falling in. Ako vas vratim još malo nazad, vidjet ćete da smo u nekoj šumi. Ne možeš ti, Lev, da budeš u prvom planu, ovo je moj vlog i ti isi tamo. Tako. Baš mi je lijepa frizura. Ćao, Stefan Milano. Gledaš ovo sigurno. Da, uša da gledam ovog frizura. Inače, ljudi, evo nas na aerodromu. Pričam tiho zato što ne želim da... Izgledamo kod generici koji pričaju sa tebe. Ljudi, znači stavili smo vas ovde. Izgledamo ko bilmezi, ko da pričamo sa cvetom. Ukon stojite unutra, ljudi ne vidite da pričamo s kamerom i tako da pričamo sa cvetom, stvarno. Pogledajte gdje idemo. Znaju, pa nemo kako da mi kažu. Napišite sad u komentarima. Šta mislite gdje idemo? Šalim se, idemo u Moskvu, ljudi moji. Sada je 4. mart 2019. godine. 16.55, otvorim gate. Otvori nam gil. Za 3 sata smo tamo, međutim mi krećemo ovdje u 6, a stižemo tamo u pola dana, zašto je vremenska zona drugačija, a putujemo samo 3 sata, ali dobro. Imat ću vam vlogove, idem sad, ne mogu više u ovoj pozi sedem stojim. Da. U ovoj pozi, ne mogu više. Čujemo se kad uđemo u Vijen. Idemo u Moskvu, idemo u Moskvu. Idemo u Moskvu! Korak broj 1 da se ne smorite u avionu, skinite celu sezonu vaše omiljene serije i gledajte. Korak 2, ako vam ikada bude dosadno, idite do WC-a čisto da se prošetate kroz avion i proteknete noge. Korak broj 4, kada vam je dosadno, izvedite maske, to jest masku, i stavite na što me podsjeća? Na kožu od Patrika Zvezde. Srce mi je stalo jer si mislila da mi je ispala iz kesice na pozornu. Da, brate, što se ne lepi, kako ti to maska? I još jedna stvar, maska za zanoktice, ali to neću sad koristim jer mi je previše teško jer mi ovo pada. To je to što se tiče koraka koja mi je dosadno. Ja izgledam, znači kao da nisam normalna. Uvijek me prekine kad krenem da snimam vlog. Mislim, ne zna ona da ja snimam vlog, ali uvijek se to desi iz nekog razloga. Eto, toliko smo se smorili da je Stefan poludeo. Da, dobro, već sedimo sami, tako da mogli smo da se raširimo. Čujemo se! Ljudi, stigli smo, promijenili smo novac, ovo je apparently njihov novac, jako je cool. Stefan tamo kupuje kartice da imamo internet i onda idemo u naš Airbnb. We are here, bitches! Sad smo zvali Yandex, znate da to imaju u Rusiji, mislim da to je ruska stvar. Da. Tako da zvali smo i idemo u naš Airbnb. Ljudi, stigli smo konačno. Zašto ja uvijek nešto moram da lupim? Stigli smo u našoj apartman. Ajde, uradi dance. Bra. Ovako, ovdje uđete. Tu vam je trpezarija i kuhinja. Jako lijepo. Ovdje je WC, isto jako slatko. Baš mi se dopada. Uskucala sam se. Ovdje prolazite i imate ovu kodnevnu sobičicu. Tako. Da, i ovdje imamo prostornog Stefana. Znaš kako da li baš kao da meditira. Da, e čekaj da imamo pogled. Ili imamo terasu? Imamo terasu! Na zezu imamo terasu. Jako je hladno. I stoličice na terasi. Lovno živiš kako lepo. A pogled je na zgrade. Mi smo 5. sprat. Nije loše. Šta znam. Okej. Šta ti je? Demajut. Demajut? Šta je bilo? Šta je? Demajut me brati. Si pospan? Jesam malo. Malo? Šta si tako čupa? Čupas? Aha. Juj! Hajde se, malo. I doručak je spremljen, Montamari, to je vlog od juče, ja sam završila neke mailove na laptopu kao što ste mogli da vidite. Nakon što jedem, idem da se spremam i idemo... Idemo u crveni trg! I dobro jutro ljudi, novi dan je prvi dan zvanično u Moskvi, upravo smo zvali Yandex.
i čekamo ga, idemo gdje, Lavreci? Crveni trg, ne. Ne, Red Square. Idemo vidimo kako to vrijeme je. Ovo ne noge, outfit. Nego vrijeme. Pa dobro, ovo je na outfit danas. Hvala, danas sam u vojničkom fazonu. Da, pada kiš. Je strašno, baš je onako kurno i ružno i pada malo kišica. Tako da... jo, vidite kako smo pokisli skroz. Stigli smo na Red Square. Ovdje je baš lepo pogledati iza. Sad imamo peške do tamo, ostavio nas je vozač. Unutra. On ima najčudniji ranac u svijetu. Sad bavim se do poni da ne bude posao. A lovi su veseli. Ajde, pali kiša, bre. Pogledajte se mi! Ja ti kažem, vidi ovo lovci. Ja ovo je najčudniji ranac, kaže. Op! Ja te nisam videla. Ajmo. Tadam, stigli smo u centar, to jest na Crveni trg, mnogo je lijepo. Naš Lavi, ja ceo život igram Monopolu, mislim to je poznato. I ne mogu, imam pritisak kad me dve kamere gledaju. Ceo život igram Monopol i stalno sam kupovala u Monopolu Crveni trg, pošto ima ta teritorija. I nikad nisam bila poznana, ja bit ću tu i sad sam tu, a ceo život sam kupovala baš ovaj trg. Sad sam na mom trgu. Da. Bravo. Noge, hvala. Jadan Kresmač. On je povjerojatno ovom gubio. Nisam igrala s njim s drugaricama. Putio. Gleda sigurno. Ajde, prolazite. Sve još uvijek okićeno za novu godinu, tako da mi kada smo došli u decembru, ništa ne gubimo. Evo mi sad šetamo još uvijek jako lijepo. Ali bratine, ja danas ne mogu da se slikam, inače ljudi znate da ja baš ne se slikam, a danas stvarno ne mogu. Znači ovo vrijeme mi nasadite kako pada ovo sa neba. Da, baš. Kiša, ovo se zove kiša. Tako da, ako bude manje slika nego je lupam iz Pariza, to je zato što je ovdje vrijeme užasno. Copyrighted by God. The creator himself. Vidite ljudi kako divno. Kamera ne može prikaže kako je lijepo. Inače, Stefan i ja se zezamo, dobit ćemo copyright od Boga. Rekli sam im da ćemo dobijemo copyright od Boga. The creator himself. Možda ako on zoomiram izgleda lepše. Da, izgleda lepše ako se zoomira, ja mislim sad će Stefan da mi uleti po sred kadra, znala sam. Sad gledamo što ima, dok je vam pogled ide, dotle je ovo žuto, tako da sad ćemo dok ćemo mi da izdržimo. Idemo kupim Putin suvenir. Putin suvenir? Dobro. Ovdje je magično, osjećam se kao da je decembar i da smo došli da proslavimo novu godinu, a zapravo je mart i kada ćemo u kući čekati da se proleće. Mnogo lepo, volim rusku zimu. Jo. Mnogo tantovno slikaš. Briga njega što sam mu dala kompliment. Put pod noge, Starbucks da se ugrejamo, ali tako? Mrzla sam se, rukom i crvena, vidite? Jo bože, strašno. Imam u Starbucks da popiraš se toplo. Ljudi, mi imam Starbucks, ja sam prosila kafu po telefonu, ja mu da verujem. Ups, my bad. Ovo je moja krivica ovoga puta. Priznajem. Znači, gledaj, telefon mi je vreo od vrele kafe. Ja mu da verujem. Desi se i najboljima. I ljudi, završili smo se Starbucksom, sjedili smo 5 sati. Idemo tamo, ba? Da. Inače, jako lepa stvar koja se desila, jedna devojčica koja nas prati je došla ovdje, možeš da makneš. Ko sam ja? Stefan devojčica, aha, idemo dole. I pošto ona živi u Moskvi, sad ćemo ceo dan da nam ona pokazuje, Jano, šta ti s gramatikom. Sada će ona da nam pokaže u okolini šta svi ima, malo da nam pomogne, pošto smo mi skroz izgubljeni i sluđeni. To mi izgubljeni. Tako da, dobro, došla je pomoć u pravo vrijeme. Bukalo. Idemo da vidimo gdje će da nas vodi i tak, to je to, čujemo se. Kako je razo kođe, smo vlasni. Ovo je čak nešto pričao na ruskom, onda kapere da smo mi turisti. Kako je doma, ovo je rekao. Šta je rekao? Došu ko meni, joj radim ovo i ovo. Joj, tako sam stresna što ne pada više kiša, tako sam fleksibilna i slobodna, ne moram da nosim ovo kiša. Da, kiša da nas ja rekao Jani da je to super što si uradila, to je za si, koja će odigraš. Aaaa!
Ja ga izvređala u vlogu, rekla šta prvi čovjek ne znam u Rusiji. On je u stvari fin. Evo nas u jednom tržnom centru koji Stefano i mene posjeća na Disneyland jer je sve nekako veselo i urađeno i stresno. Prolazimo kroz taj tržni centar i idemo na neki most koji je jako lep i od stakla i ovo kan treste. U ovom tržnom centru idete i vidite cenu jedne stvari i niste sigurni da li na tome piše broj telefona ili cena koliko je skupo. Jako lijepo, joj, ovaj lampion mi je stao na sred, znači baš sam našla trenutak kada da snimam. Mnogo mi se sviđa što uopšte nije gužva jer realno niko ne dolazi kad je ovako hladno. I opet kao i u Parizu smo ugrabili kad nema turista i kad možemo da se šetamo ono lagano bez guranja, jurnjeve i slično. Lava, odvezana ti je pertla, a nije. Znači, čuvak sam vezao. Učinilo mi se. Jo, ljudi, pogledajte, sad smo na tom mostiću koji je skroz stakla, mislim, izaći ćemo na njega i vidite da ide do pola rijeke, znači on ne ide skroz, samo da vam zoomiram sekundica. Vidite, on ne ide skroz do kraja, nego je do pola i skroz je stakla, tako da sad idemo tamo. Jo, što lepo na zgrada. Ne ti, Stefane. Ako ste se pitali kako teče slikanje za Instagram, tako teče. Ne znam da ću moći još da vam pokažem, ali dole je jako duboko i rijeka je. Stojimo tu negde, baš je simpatično i lijepo i kažu da je ovde gužva leti, znači moja samo što se ne sruši koliko ljudi, ali sada je okej, pošto je zima. Tamo mi se isto jako dopada, ona zgrada, ne znamo šta je, ali je predivno i baš je nekako drugačije, interesantno, tako da da. Šta ja radim? Pala mi je kapljica na senzor ove za oko, ovde. I nosop stala tu i meni nosop ekran isključen. Što stoji kapljica na senzor. Umre mi aparat, umre, čekaj, čekaj. Ljudi, idem da stanem, tu stanete i bacite nožić u nazad i to vam je za sreću. Da, i taj nožić uzmem ovaj posao dvije. Jop. Brzo, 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 ne. A, dobro što si mi rekao brzo. Ne kažem brzo ga uzmi, sad će onaj... Ovaj lik ide sad da mi pokupi. Ima nešto metalno, čim bacite na ovšić, on vam krade, mazda. Bude guvo. Dobra taktika. A vidite ovo kako je divno. Joj, jesu ovo jelke, jesu jelke, joj, pa super, lepo, mi nismo nam je morali u januaru kao što smo htjeli. Mi smo došli u marcu, toplo nam je, još je ukrašeno. To što si htjela. Dobra, dobra. So cute, so cute. Evo nas, u metro smo i idemo do jednog lepog dela koji je pristanica odavde. Jako simpatičan metro. Idemo dalje. Sam si skočimo i ulazimo se. Ko Matrix. Da, bukvalno. Pogledajte kako je prazan metro. Ono, toliko je daleko, znači mislim još jedno 100 metara ide i nema nikog. Ovo je predivno. Kad bi ovako bar bilo kod nas u Beogradu... Ljudi, mi smo izašli i vidite ovo. Pogledajte ove zgrade. Tako je lepo. Mi smo bukvalno u Njujorku. A nismo ni planirali da odemo tu. Ljudi, ja se ne plašim visine, iskreno da vam kažem, nikad se nisam plašila, ali nije sve jedno da vi radite gore u nebu, pogledajte, ko da zgrada samo visi iz oblaka, jako čudno. Mnogo, mnogo, mnogo je lijepo, ovdje je jedan tržni centar, tu ćemo možda da uđemo da imamo što ima, i da, jako je lijepo, sad malo počinje da bude hladno jer pada mrak polako, što ja sedam i ja ne znam ni ja. Ljudi, ja vidim sa liftu koji je pun ljudi, jako je glupo što se svi okrenuli kad sam krenula na snim. Penjamo se na peti sprat jer idemo tamo da jedemo visoko. Gledajte dole, jako je scary. To je peti sprat, zamisli se. To je peti, zamisli se nas drugi, da. Zašto sam ponovila ono što si ti rekao? E, ovdje imaju bioskop, ali ništa ne bismo razumeli. Ljudi, ja kačim najbolji story svih vremena. Ovaj, i sad smo naručili... Lepo oko, love, lepo oko. Moram da se ispravim otvora. Sad smo naručili da jedemo i stiže nam hrana. Umrijem gladna, nismo ništa jeli baš dugo, mislimo doručka. A sad je, da ne gledamo sad, smo jeli po srpskom vremenu. Sad je pola sedam, tako da jako smo gladni i idemo da jedemo. I posle toga vjerojatno se vraćamo u kući. Da editujemo video, da editujemo slike, da malo odmorimo, baš nas bole noge, jer smo cijel dan na nogama. Tako da, čujemo se posle. Katarina se vratila iz škole i ima svoje knjige kod sebe. I vidite, na ruskom je ovo, na primjer, ruski jezik. Zanimljivo baš. Ljudi, iza mene se nalaze prljavi prozori, ali nisam to htjela da kažem.
najdivnije zgrade na svijetu. Mislim, sigurno sam da nisu najdivnije, sigurno sam da Tokio, New York i ostala ekipa imaju bolje, ali mogu da im priđu. Idemo polako prema našem Airbnb-u. Jako je kasno i jedva čekam da dođemo da skinem sočeva, to mi je onako prioritet. Baš ne volim na kraju dana da imam sočeva, nekako mi malo smeta. I da editujemo slike. Ipak smo se slikali, prvo sam rekla nećemo da se slikamo sigurno zato što pada kiša, ali je prestala kiša, tako da smo to iskoristili za fotografije. Idemo unazad. Idemo unazad. Stigli smo u apartman naš. Ja nisam gledala, ko poslije ćeš nešto smješno da uradiš? A nećeš. E, lepo, molim te, obriši noge da ne unosimo blato. Obriši ti dva noge. Pa, hoću. To je dosta. A gdje je ključ? Leteće patike. Idemo da odmorimo. Bye! Ljudi, sada je mnogo kasnije, mi smo, ja ne znam kada sam se zadnji put javila kad smo ulazili u stan. Ušli smo u stan, editovali smo slike, ja sam izeditovala pola ovog vloga i sutra čim ustanem ću drugu polovinu. I baš smo umorni, mislim ja sam umorna, spavam i se sad je koliko sati? Sada je 2 ujutru. Dobro, 12 ponašan, tako da računamo da 12. Idemo sada da spavamo, sutra ustajemo, završavamo edit vloga i u nove avanture, tako da snimamo vam sve sutra. Hvala vam puno što ste pogledali prvi vlog u ovom serijalu, očekujte još puno vlogova i to je to. Čujemo se uskoro u nekom drugom klipu, znao sam da ćeš da se ubaciš. Mogao sam. Ćao! Ćao!